uspomena iz Niske banje, uspomena iz Vrnjačke banje, uspomena iz Mataruške banje, uspomena iz Sokobanje, to su moje. Celog života. To sam ja za 24 Ceo već štedela. Trpio si viljušku u poviljači pa ti Sklonite se, molim vas. Jeste zato socijalno šalju banje za... Celog života sam štedela. Bi mogo i dalje da vas teglim. Ceo već štedela. Kada dođi testament? Tata, za Boga, dođi! Što je? Beži. Hoću da dam izjavu. Štedela paru na paru, jela koske i kačamak, pušila najgoru krđu i šta sam uštedela? Kaži šta, mama? Ništa! Kakva je to sad izjava? Zdarovine! 650 miliona za sprdnju, za zajebanciju, za frange novina, da dođe ovde ja da mu kažem, u novine da stavim kakva je to sprdačina.